Ćao ljudi, ovo je Nezer u Mikalas. Danas pet sam poziciju broj 4. Sad je ovo 6 sati. Stigao sam, još nisam zabacio štapove. U principu, zadnjih par puta na ovom jezeru nisam nešto dobro prošao. Generalno nije ni riba radila tih dana kad sam bio. Bio je jak vetar, nije moglo lepo da se zabaci. Danas su uslovi dosta bolji, nema vetra, mislim da je dobar pritisak. Tako da se nadam da će ovo biti dobro pecanje. Ništa, idem da razmerim štapove i zabacim. Pokazat ću vam koji spod koristim, na koje mamce ću da pecam. Pravi su neke nove bojile, pa eto prilike da ih testiramo. Ništa, ostanite do kraja, ovaj kanal Šaranska posla. Inače, jezero je skroz puno, što nije ni čudo, obzirom da je ovih dana, odnosno meseci, dosta napadnuto i da je vikend, lepo je vreme. Juče, prekoče, bilo neko takmičenje, tako da ne znam kako će se to odraziti na današnje pecanje. Uglavnom, ovaj probat ću s nekom kombinacijom za početak od bojila. Dva štapa ću zabaciti na bojilu i to u domaću bojilu koju sam pravio. U pitanju je Squid Octopus i druga je M1. I treći štap će standardno biti zabačen na gumeni kukuruz, pecan nekih 80-90 metara. Inače, što se spoda tiče, da on se opredelio za varijantu sitnog spoda, znači neke sitne ptičje hrane, sitnog zrnevlja, tu ima kukuruza, šećercu, bacit ću i nešto peleta, kilo, dve, sve zavisi kako se situacija bude razvijela i možda nekih pola kile bojila, u principu neka Squid Octopus varijanta na koju pecam. Evo, spod je dobro ispao. Sad će to sve da se lepo pomeša i nadam se da će dati neke rezultate. Jedna lepa riba. Najavljuje dobar početak pecanja. Uzela gumeni kukuruz, parfem, ništa nije da vratim, pa nastavljamo dalje. Evo još jedna riba, ovo isto je uzeo gumeni kukuruz, isti parfem, evo ga slikamo, evo ga. Lepa borbena riba, vraćam je nazad.
Evo ga još jedan lep šaran. Ovo je došao na bojilu. Evo ga slikam ovako. Evo ga. Evo sad sam imao jednu seriju, lepu seriju, tri ribe za nekih možda sat i po pecanja, što bi trebalo da najavi neko dobro pecanje, u principu ovdje na Miki, kao vjerojatno i na nekim drugim jezerima, barem iz dosadašnjeg nekog iskustva, ona izreka po jutru se dan poznaje, definitivno se primenjuje na pecanje, ukoliko se u nekim jutarnjim časovima krenula riba da se javlja, zapravo to je po pravilu najavilo i neko dobro zapravo pecanje, redko kada je bilo obrnuto, naravno može i to da se desi. Inače, danas sam ponovo da koristim neka druga olova. U jednom od narednih videa sam baš upravo planirao tome nešto da pričamo. Koristim danas ova safety rig montaže, dakle sa olovom koja nije inline, nije dakle na samom najlonu, i primetio sam da posle svake ribe gubim olovo. Ne znam kako su vaše iskustva s tim, eto, ne bi bilo loše u komentarima da napišete. Inače, počeo je da duva neki vetar koji mi ide sa leve bočne strane, što mi se uopšte ne sviđa. Po pravilu, kad god je duvao vetar, ovdje na Miki nisam nešto dobro prošao. Lepo je krenulo danas, nadam se da će tako i da se nastavi, da ovaj vetar neće da pokvari situaciju. Opa, evo je riba. Ovaj se ne pomera, sam zakrčio neki panč, šta evo. Vamo pored. Au, neka već riba 100%. I se zakrčio za rep ili nešto tako. Pokušam vamo da ga pomerim. Izgleda da je otišao desno mnogo. Bukvalno kao panj da uđe. Evo ga. Ajde, evo ga je. Dođi vamo. Evo ga, gumeni kukuruz je uzeo. Ajde, ajde. Dođi, dođi, evo ga. To je to. Evo ga. Baš lepa riba. Izuzetno borbena. Uzeo gumeni kukuruz, parfem. Sam to četvrta riba koja je uzela gumeni kukuruz, definitivno. Ovo bolje uzima gumeni kukuruz, barem ovdje kod mene sada, mislio sam da će to biti danas bojila, ali eto. Jako je dosta toplo, ovaj vetar je počeo baš jako da duva, što zna da bude baš ovako iritantno. Nije baš prijatno sedeti ceo dan po ovako jakom vetru, bez obzira što je temperatura koliko imam 23 stepena. Sad ću namestim ovaj šator, odnosno ovaj šelter. Jedna stvar bez koje, tako reći, ne idem na pecanje, što se pokazalo kao veoma dobra stvar. Odlična zaštita od vetra.
Evo ga, jedan mališan. Evo ga. Ova tri su prethodno bila veća. Naravno, svaka riba je za poštovanje. I da je vraćamo nazad. Evo, namestio sam šator, ovaj šelter u stvari. Inače, vetar se dosta intenzivirao i kao što sam pretpostavio, riba je prestala da radi. Uglavnom, bacio sam sad još nekih 5-6 raketa na hranilište i dalje mogu da izađem tu neko mesto gde pecam nekih 87-8 metara, 90, otprilike tako tu negde pecam. Tako da, to je to. Evo, posle neke pauze, opet akcija. 11, pola 12 je. Evo ga, tu je. Ovu pauzu nekih par sati prekine ovaj lepi divljak. Evo ga. Lepa riba, jako borbena. Kao slovom većina danas upecanih. Idem pažljivo da ga vratim. Ništa, ljudi, evo, to je to što se tiče ovog videa. Sve u svemu, mogu da kažem da sam zadovoljan. Nisam, nažalost, uspeo da snimim sve ribe. Prošlog puta kad sam bio na Miki, nisam imao nijednu ribu, znači nula bodova, tako da je ovo došlo kao neki popravni ispit. U svakom slučaju, hvala što ste pogledali video do kraja. Nadam se da vam se dopao. Ukoliko jeste, kliknite na like. Ukoliko već niste, zapratite kanal Šaranska posla. Dobit ćete uvek informaciju kad izbacim novo video. Nadam se da ćete čuti i vidjeti nešto interesantno na ovome kanalu. U svakom slučaju, vidimo se uskoro na vodi. Pozdrav i ćao!